Današnji video je sponzorisan od strane Eneba, sajta na kojem možete kupiti razne igrice i mnoge druge stvari po niskim cenama. Pri svakoj kupovini možete iskoristiti kod DENI za 3% popusti. Naravno, ako se registrujete na sajt preko mog linka, dobijete 1 euro bonusa. Sve dodatne informacije su dole u deskripciji, a mi se bacamo na video. Yo, what's up ljudi, dobro mi došli u novu epizodu na kanalu gdje ću vam ovaj put pokazivati neke žuto-naranđaste skinove. Znači za ceo inventory koje bih ja sebi možda kao fazon kupio jednog dana, međutim znate sami da moj zeleni inventory neću nikada da diram. Tako da jednostavno, ukoliko želite da nastavim sa ovim serijalom, ostavite like, pretplatite se na kanal. I želim da vas podsjetim da su mi promenili ljudi ime kanala na Trovu, dakle više nismo Deni CSGO, već samo Deni, tako da imate link dole u deskripciji. Bukvalno sam juče upalio live stream tamo preko dana sa Novketom, sam igrao neki matchmaking i sa mojim drugarom iz Vršca i sa dva viewera koje smo nasumično izabrali sa streama. Tako da nekada možete da mi se pridružite tamo, streamujemo i nekada preko dana, nekada ćemo streamovati uveče. Međutim, znate sami da live streamovi idu uveče također i na YouTube-u. Međutim, danas radimo žuto-naranđaste skinove. Jednostavno rolamo intro i prvo idemo od skinova za agente. Što se tiče našeg agenta na CT strani, ja sam morao da izaberem special agenta Avu, ovu žensku ovde, zato što nema žutih, pravih žutih skinova za agenta. Jednostavno, ovaj skin ima žuta slova, ovde piše agent, ima ovde neke žute nijanse, ima headset žuti, tako da morao sam se odabrem za ovog agenta, inače košta negde oko svega 6 evra. Naš drugi agent za te stranu jeste Ground Rebel Elite Crew, inače ovo je stvarno žuti skin za agenta, košta negde oko 50 centi, tako da izgleda poprilično super. Realno, nije ni neka preterana razlika između ovog skina i Vanilla, jeli skina kojeg imamo svi, ali lepo izgleda, pogotovo kad mu nabacite neke žute skinove, mua, bombona. Sada prelazimo na pištolje. Što se tiče našeg USP-a, verovatno ste pretpostavili da, odabrao sam skin Orion iz Huntsman kutije, negde mu se cena vrti oko 20 evra, morat ćete da pogledate na Steamu, međutim, zaista, poprilično lep skin i koliko god da mu tražite nizak float da izbegnete ogrebotine, bukvalno ćete se otarasiti svake ogrebotine osim ovih ogrebotina ovde negde na sredini pištolja, jer su bukvalno našli neki kao Orion sa najnižim mogućim floatom na planeti i dalje ima ogrebotine u ovom ovde predelu. Ali da, ovo je bio naš prvi skin za USP. Što se tiče ljubitelja P2000 pištolja, imate skin jedan žut, a to je jeli Scorpion iz Dust Cats kolekcije. Dakle, ja nisam neki fan ovog skina. Da li bih ga kupio sebi kad bih klapao žuti inventory? Da, kupio bih jer najviše liči na žutu boju, tako da ono, košta negde oko, čini se, 6 do 7 evra, zato što je poprilično star skin iz poprilično stare kolekcije, gde više skinova nemamo na dropu, bar ja mislim. Tako da izgleda pristojno, skromno, čak bi možda bio bolje da nema ovu škorpiju, jer više deluje kao stiker nego kao deo bukvalno skina. Ali zato što se tiče Glocka, morao sam jednostavno da izabrem Bullet Queen. Mogao sam da izabrem i skin Rektor, zato što onako naranđast ima one simbole za radijaciju i tako dalje. Ali ovaj skin, od kako je izašao, mi je bukvalno bruka. Znači ljudi moji, bruka. Ja mislim da ovo najlepši skin u celoj igrici. Mislim da sam snimio top 10 skinova za Glock, tako da molim vas potražite to na kanalu ako vas zanima moje mišljenje. Dakle, Bullet Queen izgleda neverovatno dobro. Žut je skin, dakle žuta boja ovde preovladava bukvalno cijelim skinom, osim ajde što ima malo ovde neke nijanse crvene i ljubičaste roze sa ovom devojkom ovde na sredini, ali ima žutu krunicu ovde. Tako da, ovaj skin, mwah, top. Što se tiče Dual Beretta, prvi pik mi je bio skin Demolition, dakle naranđaste Dual Berette, i kada sam pogledao malo bolje, nije mogao da se nađe ni Factory New ni Minimal Wear, zato što ne postoji, već samo Field Tested. Kad sam inspektovao malo pre, ono je izgrebano za medalju, tako da sam se odlučio za Marina. Nego šta je ovde, da kažem, interesantno kod ovog skina, jeste to
što morate prvo da inspektujete oružje pre nego što ga kupite, zato što dolazi u različitim paternima. Dakle, ova plava boja je ovde bukvalno na sredini skina i zbog tih različitih paterna možete naći plavu boju pri vrhu ili pri dnu, a žute boje da bude više. Takođe, bukvalno možete naći i pattern da je plava dominantna boja, a žuta da se skoro ni ne vidi na celom skinu. Tako da kada gledate neki žuti skin za dual brete, gledajte da bude marina, ali opet inspekt pre kupovine kako biste našli skin sa što više žute boje. Sledeći skin je P250 Splash. E sada možete me razapeti što nisam stavio Wingshot, zato što ima žute boje na sebi, ali Splash je jako star skin iz, kao što vidite, eSports 2013 kutija. Dakle, skin zbog svoje retkosti i zbog toga što je poprilično star, košta negde oko 15 evra gore dole. Otprilike ima ovu narandžastu boju prije vrhu i bukvalno kada držite ovaj pištolj u ruci u nekim, sa nekim žutim rukavicama, bukvalno ovaj sivi crni deo, kako god hoćete, se neće ni toliko vidjeti, već će sam vrh ovde doći do izražaja, tako da sam se ja odlučio za Splash, jer ga sigurno sebi bih ga kupio kada bih sklapao jednog dana neki žuto-naranđasti inventory, međutim Wingshot je dobar skin, ali ja nekako više volim te old school skinove. Zatim prelazimo na 5.7, ja sam odabrao skin Monkey Business iz Chroma 2 kutije. Inače, ovaj skin košta negde oko 7 evra i ne možete ga naći u Factory New zato što ne postoji, tako da ga možete najviše naći u Minimal Wear Field Tested Well-Worn Battle Scarred. Ovo što gledate jeste Minimal Wear. Bukvalno nisam mogao da odolim, a da ne stavim ovaj skin na ovu listu zato što ima žutu bananu, dakle, žut skin, ljudi. A sledeći na listi nam je Yellow Jacket za CZ iz Falchion kutije koji košta negde oko 7-8 evra. Dakle, definitivno najlepši žuti skin za CZ, izgleda zaista lepo, još ova žuta boja je ona prava žuta boja. Nije ni previše svetla, ni previše tamna, dakle, skin je boli glava. Su ovo rimovalo, ne? Prešli smo sada na Tech 9 i ja sam odabrao skin Fuel Injector. Međutim, znate sami da ja nisam neki fan Fuel Injector skinova, ali jednog dana, navodno, kada bismo sklapali žut inventory, sigurno bih uzeo Fuel Injector za Tech 9, barem kod mene. Dakle, dolazi nam iz Gama 2 kutije, košta negde oko 7-8 evra, dakle, nije toliko skup skin, jednostavno izgleda sasvim pristojno. Sada kada gledam ovaj skin, opasno mi nedostaje, dakle, dobri stari Desert Eagle Blaze iz Dust Cats kolekcije. Dakle, skin je, ljudi moji, boli glava. Jednostavno nisam mogli da idemo preko deserta bez ovog skina, jednostavno morao sam da ga stavim ovde i užasno mi nedostaje. Košta već negde oko 350 do 380 evra, Factory New. Ja sam svoj Desert Eagle Blaze prodao za nekih 200 evra. Debelo sam se zezno, ali naučili smo lekciju, tako da znamo za sljedeći put. Jednostavno, moj omiljeni Desert Eagle svih vremena. I naravno, posljednji pištolj na ovoj listi jeste R8 Revolver. Govorimo o skinu Skull Crusher iz Prizma kutije. Šta je sad ovdje zanimljivo? To što jednostavno ovaj skin možete naći samo u Field Tested, Well-Worn, Battlescarred, dakle Factory New i Minimal Wear ne postoje. Dakle, ovo što gledate jeste Field Tested. Jedini žuti, žuto-naranđasti skin za ovo oružje, imamo naravno i, čini mi se, R8 Fade ili Amber Fade, nisam siguran, ali ovaj se zaista ističe kao neki naranđasto-žuti skin. Tako smo završili sa svim pištoljima, prelazimo sada na heavy oružje. Što se tiče našeg prvog heavy oružja, dakle, pričamo o pumparici Nova iz skinu Antique iz stare Phoenix kutije. Mislim, otprilike jeste generalno stara kutija, realno, ali izgleda zaista elegantno i zaista lepo. Dakle, ima ove žute boje ovde ka napred, jeli ka vrhu, ali imamo i ove žućkaste detalje, znači gledajte samo kako lepo izgleda ovaj dizajn bukvalno na sredini puške i naravno imamo malo žute boje ovde na samom kraju. Dakle, skin izgleda jako lepo, košta čini mi se negde oko 7 evra, ja bih rekao, dakle izgleda zaista, zaista elegantno. Prelazimo, ljudi moji, sada na automatsku pumparicu, a pričamo o skinu Teklu Burner iz Revolver kutije. Dakle, mogao sam se izabrem za Incinegator, ali Teklu Burner mi se nekako više ističe zbog ove
žute cevi, znači pogledajte koliko žute boje ima i pritom ima ovu lepu zelenkastu boju negde na početku, ali generalno moramo da kažemo da je ovo zaista žut skin, tako da prelazimo na sledeće oružje. Sledeće oružje, Mag 7, skin Bulldozer, kolekcija Mirage. Ovaj skin košta oko 70 evra. Ljudi, ja sam iskreno veliki fan ovih jednostavnih skinova koji su bukvalno prilike kao jednobojni, kao što imamo Whiteout, kao što smo imali Royal Blue, sad imamo Bulldozer, dakle ovaj žut skin izgleda neverovatno dobro. Bukvalno kada bih ga uzimao sebi jednog dana, naravno to bi morao da bude Factory New, međutim uopšte se ne bih osvrtao na broj ogrebotina na ovom skinu, zato što jednostavno čak mi ni ne smeta, bukvalno mi ni ne smeta i ove ogrebotine, realno ovaj deo se ni ne vidi kada se drži u ruci i ovaj ovde deo ne obraćam pažnju, tako da ovo ovde u sredini izgleda clean, bukvalno prelep žuti skin za Mag 7. Što se tiče najgore pumparice na planeti, mislim barem u Counter-Strike-u, možda će jednog dana izmisliti neku goru pumparnicu pa da je ubaci u iricu, ali za sada Savdov i skin Origami iz Chroma 2 kutije, dakle jako, jako jeftin skin, mislim da je negde oko 30-40 centi, možda manje, nemam pojma, ali je žut, dakle žut je, ne možemo da mu zamerimo, nije loš, nije ružan, dakle poprilično je u najbolju ruku pristojan skin i zato je zaslužio poziciju u ovom klipu. Došli smo do skina Impact Drill za M249 iz Chop Shop kutije. Ovi skin košta negde između 1 i 2 evra. Zašto sam se odlučio za njega? Jednostavno, zato što ima ogroman ovaj charger ili ti magazin, jeli za metke, koji je žut. I žuta cev na vrhu, pa nećeš bolje. Jednostavno, ne možemo da nađemo sad kompletan žuti skin za M249, jer jednostavno, ni nema ih. Mislim, ima, ali su grozni, ovaj izgleda solidno, dakle jednostavan je i da, bilo bi super kada bi ovaj skin bio Bulldozer, odnosno kada bi Bulldozer postojao za M249, ali ne, imamo Impact Drill sa samo dve stavke ovde koje su žute i ovo u sredini neka siva, svetlo, tamno, plava, ne znam kakva obuđava plava boja, siva šta god, ali da, prelazimo sada na Negev. Razmišljao sam se da li da stavim Nuclear Waste za Negev, pošto smo ga imali do skoro, ali odlučio sam se za Loudmouth iz Falchion kutije, inače ovo je minimal wear, ne može da se nađe u Factory New jer ne postoji, jeftin je skin i jednostavno okej je, mogli smo da izaberemo i onaj Power Loader, ali Negev, zašto bismo trpali neki brutalan skin na Negev, osim ako nije onaj Mjolnir koji izgleda stvarno cakom pakom, ali da, Negev realno ne zaslužuje kao puška da dajete novac za neki dobar skin. Dakle, ovo je jeftina stvar, minimal wear, izgleda solidno, žut je, žuti, žuto-naranđasti loadout, tako da okej. Sada prelazimo na SMG-eve. Naravno, što se tiče Mag 10-ke našeg prvog SMG-a na listi, morao sam da izaberem skin Stalker. Šta da ja vama treba da kažem, znači pogledajte samo ovaj skin koji nam je došao iz Shattered Web kutije. Ovaj skin, boli glava, košta negde oko 50 evra ako se dobro sećam, dakle izgleda nenormalno dobro, nenormalno dobro. Jesam li rekao možda Bulldozer danas? Da, ne, a, nemam pojma, ali da, Bulldozer za MP9-ku iz Assault kolekcije. Dakle, realno, gde ćeš bolje, brate? Gde ćeš bolje? Ceo skin žut, za žut inventory. Alo, alo. Znate li koja je cena? Da li vi, ljudi moji, znate kolika je cena ovog skina? Ćete da vam kažem. Između 300 i 400 evra. Da? Zato što je star, redak i tako dalje. Idemo na sledeći skin. Bukvalno, čini mi se, jedini žuti, kao nazovi žuti skin za MP7-icu, pričamo o skinu Nemesis, opet iz Falchion kutije, dakle mislim da smo uzeli jedno 4 skine iz ove kutije koje imaju žutu boju na sebi, ali da skin izgleda jako, jako moćno. Dakle, neki Nemesis, ovdje neki, šta ovo predstavlja, nekog demona, nemam pojma, žute linije ovdje neke, izgleda, ljudi moji, fenomenalno, čini mi se da nije skup, sad upravo gledam, košta 6 evra na marketu, tako da ako volite, onda izvolite.
Realno, nemamo žutih skinova za ovo odvratno oružje, dakle radi se o hackleru. Morao sam izabrem skin agent, kao što sam rekao, ne postoji žuti skin za ovo oružje. Agent na sebi ima žute neke kao boje. I na početku videa smo izabrali agenta. Znači onu avu koja je bukvalno cela plava s nekim žutim linijama i piše joj na valjda rukavu žutim slojima agent. Tako da se ovo naravno ne ubraja valjda žuti skin, ali pošto ima žutih boja negde na sebi, može da dođe na listu. Bez razmišljanja ide Blaze za UMP iz Mirage kolekcije. Međutim, ovaj Blaze ne košta ni blizu onoliko koliko košta Desert Eagle Blaze, koje što smo rekli, ono beše oko 350-360 evra, ne znam ni sad, ne mogu se setim. UMP Blaze košta negde oko 25-30 evra i jednostavno nisam mogao da odolim, a da ga ne stavim na ovu listu jer izgleda zaista, zaista seksi. Razmišljao sam se da li da stavim Asimov ili Shapewood i realno Shapewood mi je lepše od Asimova za 590 barem, ne znam za vas, ali jednostavno pogledajte sad ovaj dizajn od drveta. Ovaj skin je od drveta, dolazi nam iz revolver kutije i košta negde oko 8, 9 ili 10 evra, dok Asimov za 5.90 košta iznad 20, tako da nisam neki fan Asimov skinova, pritom više je dominantna bela boja na Asimovu, dok ovde stvarno imate više nijansi žute boje, jer jeli, ovo je drvo, skin izgleda fenomenalno za žuti loadout. Jao, našta sam spao kada moram da hvalim skin koji ima Nikola G kod sebe u inventoriju i onda kada upalim live stream, pozovem Novketa, dođe Džidžuvić i ceo game i čovjek ide sa PP Bizonom. Znači, izludeću tog čoveka. Dakle, pričamo o skinu Judgment of Anubis iz Chroma 3 kutije, koji je realno najlepši skin za ovo oružje. Znači, realno sasvim. Dakle, izgleda zaista lepo, ovo je neka tema starog Egipta, ovde je kao neki Anubis, to je valjda bog pakla, valjda, nemam pojma, mrtvih duša i tako dalje. Izgleda skin zaista, zaista lepo i zajedno s ovim skinom, odnosno s ovim oružjem, smo završili celu sekciju SMG oružja i sada prelazimo na vaš najomiljeni deo, to su, jeli ljudi moji, rafalke. Što se tiče naše prve rafalke za danas, to je, jeli, Famas, a radi se o skinu Commemoration iz CS20 kutije. Dakle, čuli ste me milion puta da sam pričao kako je ovo, po nekom mom ukusu, po nekom mom mišljenju, svako ima svoje, jeli, najlepši skin za ovo oružje. Dakle, ceo skin je zlatan. Ceo skin je zlatan. Znači, pogledajte koliko ovo izgleda moćno. Znači, detalji, presijavanje, ova sama boja, neverovatno koliko lepo izgleda, prosto neverovatno. Sljedeći na listu nam je Chatterbox za Galil. Inače, ne postoji factoringu, ne postoji minimal wear, postoji field tested, well worn battlescarf. Ovo što vidite jeste field tested, međutim ja se zaista ni ne bunim. Realno, ovaj skin kao da je napravljen da mora imati ogrebotni, jer jednostavno takav je, razumete, žut ima ovu neku kao kostosku lobanju. Inače, više mi se sviđa čak kineska verzija ovog skina, zato što u Kini zbog neke njihove kulture ili ne znam čega zabranjuju da se na skinovima u kantru pojavljuju lobanje, pa onda umjesto lobanja stavljaju neke druge stvari. Jednostavno, Chatterbox mora kod mene da završi na listi kao najbolji žuti skin za Galil. Idemo na sljedeće oružje. Možda ste očekivali da ću stavim Howl's M4 i A4, ali realno ne mogu da ga kvalifikujem kao žuti skin, jer realno nije, ima više crvene boje na sebi, naravno ima onog žutog vuka u sredini, ali to nije to. Dakle, morao sam se odlučiti za Buzzkill iz glav kutije i čini mi se da mu se cena negde vrti oko 25 evra za Factory New. Dakle, iskreno, moje mišljenje, ovaj skin mi se zaista ne sviđa, nikada ga sebi ne bih kupio da ga koristim, osim ako bismo sklapali žute inventory, pa bih jednostavno poželao da imam sve žute skinove kod sebe, onda bih se odlučio za Buzzkill, ali samo u tom slučaju, što će, jeli, neće se to desiti, ali samo kažem, Buzzkill za M4 A4. Iskreno sam se dvoumio da li da stavim Golden Coil ili Chanticos Fire, ali rekao Golden Coil, zato što Chanticos Fire ima žute boje na sebi, ali opet, kao i za Howl, crvena boja je nekako više dominantnija i nisam mogu da kvalifikujem taj skin kao žut skin, nego kao crven, jeli?
Tako da, Golden Coil iz Shadow kolekcije izgleda neverovatno lepo. Dakle, po nekom dizajnu, po nekoj zamisli kako je ovaj skin trebalo da izgleda, odnosno kako izgleda, nekako me podsjeća na onaj commemoration za FAMAS, dakle, bukvalno kada su... Ono, liče kao jaje jajetu po tom nekom dizajnu, pogotovo po boji koja je zaista zlatna, kao što u imenu stoji Golden. Tako da skin izgleda jako lepo, imao sam ga kod sebe, relativno kratko sam ga i koristio, jer sam kasnije zamenio za neki zeleni M4A1, čini mi se da koristim trenutno kod sebe flashback. Tako da skin izgleda jako lepo. Nisam htio da uzem fuel injector, nisam htio da uzem DM press, jednostavno mora na ovu listu da dođe Legion of Anubis. Najnoviji skin za kalaš iz Fracture kutije. Dakle, ovaj skin ima Johnny. U prethodnom videu za... Kada smo radili valjda top 10 skinova za kalaš, ili ne mogu da se sretim tačno šta, rekao sam da Johnny kod sebe ima ovaj skin samo da je field tested. Međutim, ispravljam se, čovjek kod sebe ima Factory New koji košta trenutno 85 €. Međutim, kontrolno će mu vremeno možda cena padati, možda će porasti, mi to ne možemo da znamo. Ali da, Legion of Anubis kod mene završava kao najbolji žuti skin za kalaš. I možda eventualno čak u top 5 skinova za kalaš ono ikada. Pa ne znam šta da kažem, osim što ovo možda jeste zaista najbolji žuti skin za scout, ali realno, da li bih ga kupio sebi? Mislim da ne sklapam žuti inventory, ne. Znači, ovaj skin je katastrofa. Ovaj skin je katastrofa, jeftin je. Ne znam tačno koliko košta, možda manje od 5 € fazon, jer zašto bi ovo vredilo više od toga? Realno, mogli smo stavimo Dragonfire, ali još jedan put kao za Howl, kao za Chanticleer's Fire, što sam rekao, da je crvena boja više dominantnija nego žuta, tako da Big Iron mora da završi kao najbolji žuti skin za scout, iako izgleda odvratno. E sada ljudi, mogli smo stavimo Bulldozer, jeli ceo žut skin za Krieg, međutim odlučio sam se za Colony zato što ovaj crtež izgleda neverovatno dobro. Dakle, žut skin, vidite sami koliko ima žute boje. Skin izgleda prebrutalno, možda najjači skin za Krieg u čitavoj igrici. Jeva, čekam da radim... klip gdje ćemo ocenjivati, odnosno gdje ću vam dati svojih top 10 najboljih skinova za ovo oružje, tako da ćemo vidjeti, ali da, izgleda nevjerovatno dobro. Idemo sada, ljudi moji, na AUG. Mislim, što se tiče AUG-a, nemamo konkretno žut skin, nego imamo ovaj Stymphalion koji je nekako više naranđasto brown, dolazi nam iz clutch kutije, košta negdje oko 5-6 €. Nije ono ništa posebno, ali kao što sam rekao, nemamo pravi žuti skin. Dakle, morali smo se odlučiti na ovo, podsjeća malo na žućkasto, malo na naranđasto, nemam pojma, tako je mora da završi ovdje. Idemo na sljedeće oružje. Da, bez razmišljenja, AVP, legendarni Dragon Lore, ovo što gledate je Factory New, inače, najjeftiniji Factory New Dragon Lore koji sam uspio da nađem na internetu košta 4600-700 $, tako nešto. Ili ti evra, mislim da su evri u pitanju. 4600 €. Znači, skuplje nego dva moja auta zajedno. Ali, kad bismo ga imali jednog dana, ne bih se bunio ni da ga imam sada. Bacio bih Containment Bridge u tri lepe, uzeo bih ga kod sebe. Znači, skin je bombona, više mi se sviđa nego AVP Gangnir ili The Prince. Tako da, za mene je ovo i dalje najlegendarni skin za AVP. Idemo dalje. Jedini žućkasti skin koji možemo da nađemo za SCAR 20 automatski snajper kod Kantara je Brass iz Norse kolekcije. Dakle, jeste, ovo malo liči kao nešto tu na žuto, međutim, pošto nam dolazi iz najnovije kolekcije, iz prethodne Shattered Web operacije, nažalost, ovaj skin, koliko god grozno izgleda vama, meni je ono solidan, okej je, razumete, ali košta oko 15 €. Tako da, ne znam što da kažem, osim što je ovo jedini žuti skin za SCAR 20. I za našu posljednju rafalku na ovoj listi, ja sam morao da se odlučim za skin High Seas iz Horizon kutije za G3 SG1, odnosno Auto Sniper kod Terora. Dizajn ovog skina. Izgleda neverovatno lepo, pogotovo u sklopu s nekim žutim rukavicama, ovo može zaista... nevjerovatno da izgleda jako lep dizajn, poprilično elegantno, dakle opet me vuče nekako na taj Golden Coil fazon, commemoration fazon, ne znam zbog čega, jednostavno izgleda nevjerovatno dobro. Sada, ljudi moji, prelazimo na rukavice.
Ja sam se odlučio za Sport Gloves Omega rukavice. Ovo što vidite je Factory New, međutim znate sami da bilo koje Factory New rukavice su izuzetno retke i baš zbog te retkosti cena je poprilično paprena. Tako da ove Factory New Omega rukavice, cena im se kreće otprilike oko 2000 evra, pa čak možda i iznad toga. Znate sami da moje rukavice koje trenutno koristim kod sebe, to su Emerald Web rukavice, imam Battle Scarred, koštaju 200-250 evra, nemam pojma. Tako da, da sam neki bogataš, neki ultramilioner, onda bih uz ove rukavice Factory New. Ne bih imao problema da dam 2000 evra za ovo, za nekoliko piksela. I za kraj, što se tiče našeg nožića, ja bih uzeo Butterfly Tiger Tooth. Mada, možda bih uzeo Krambi Tiger Tooth, možda bih uzeo Krambi Tlor, nemam pojma. Ali pošto mi je Butterfly nož najomiljeniji skin za, odnosno najomiljeniji nož od svih ostalih, koliko ih ima skoro 30, nemam pojma, morao sam se odlučim za Tiger Tooth, zato što izgleda zaista, zaista lepo, pogotovo u kombinaciji s rukavicama, pogotovo u kombinaciji s ostalim skinovima, izgleda neverovatno lepo. Tako da, realno, cena ovog skina je opet paprena, ali ne baš toliko kao za rukavice, košta oko 750 evra. Trenutni skin koji ja imam kod sebe, to je Butterfly Fade, košta 1150 evra. Čak je ovaj skin jeftiniji od mog nožića. Tako da ljudi, ukoliko vam se svidjela ova epizoda, ne zaboravite da ostavite like, da se pretplatite na kanal i dole u komentarima da mi predložite neki sljedeći loadout koji biste volili da vidite na kanalu. Dakle, radili smo crveni, radili smo plavi i sada žuto narančasti. Tako da imamo, bukvalno radimo beli, imamo neon i ne znam što još ima, ljudi moji. Bukvalno sam zaboravio. Naći ćemo nešto na internetu pa ćemo da iskopamo. Ljudi moji, hvala vam što ste gledali. Vidimo se. Ćao.